kuda to ide. Miljana Kuleć je sinoć pobesnala i posvađala se sa pola zadruge, posebno je potkačila Anu Koreć, nazvavši je P, a to isto je rekla i Zivu Grgurić, Ivonu Šopić, Natušu Radan i druge učesnice realitija. Kulićeva je nastavila u svom stilu, a u jednom trenutku je preterala kada je donala fotografije svog sina Željka. Nikada ovo KV nećete imati, pa mi zbog toga prozivaju dete. I ovi je neostvareni džilkoši, mislim na Miljkovića. Kad ćeš ti ovo imati KV, rekla je Kulićeva, obraćajući se Korećevoj. Bez reči.